Dobroveče, moje ime je Jovana, vaš astrolog i evo još malo priče o tome šta nas čeka u narednih nekoliko dana. Nadam se prvo da se dobro vidimo i čujemo. Sutra oko 11 časova i 16 minuta na nebu ćemo imati mlad mesec u znaku Jarca. Ja o tome mislim da svaki mesec pričam, znači početak neke faze događaja je opisan fazom mladog meseca, kulminacija istog tog događaja je opisana punim mesecom i oni se drugačije astrološki zovu kosmički udah i izdah. Dakle, sutra oko 11 časova 16 minuta na nebu imamo mlad mesec u znaku Jarca i danas ćemo da pričamo o tome šta to znači. Ova faza mladog meseca kreće pa gotovo egzaktnim kvadratom mladog meseca prema Jupiteru, što znači da šta god da pokušavate da radite u naredne dve nedelje, sigurno će postojati neka vrsta pravnog problema. Oni koji pokušavaju da rešavaju pitanje svoje pozicije, statusa, svi vi koji pokušavate da promenite posao, sigurno ćete u narednih dve nedelje osetiti neku vrstu pravnih, da kažemo, problema, odnosno pojavljivaće se situacije koje mogu da koče vaše prebacivanje, recimo, na neko novo radno mesto. Sada bi vi rekli, pa dobro, ali sada su praznici, kako crno novo radno mesto i ostalo. Ja znam mnogo ljudi koji upravo ovih dana menjaju stvari ili menjaju detalje ugovora vezano za posao. Znači, računajte da narednih 14 dana, zapravo 13 i po dana, mogu da se dogode peripetije što se tiče posla, prvenstveno pravne peripetije. Mnogi ljudi će, naravno, bar što se tiče Evrope, pokazati neku vrstu, da kažemo, revolucije, pobune ili štrajka kada je u pitanju posao, pa možemo da očekujemo i neke velike organizacije tipa sindikata po Evropi, naročito po kraljevinama tipa Engleske, Francuske, Španije, da upravo do nove godine, a naročito naredne dve nedelje, podignu glas i da traže neke bolje uslove rada. To je prva stvar koja je karakteristična za ovaj kvadrat Sunca i naravno Jupitera. Ako govorimo o tome šta to sve znači za nas obične ljude, vodite računa da nas sada pred novu godinu jednostavno ne stigne, da kažemo, negde serija zakonskih nekih, da kažemo, tereta u smislu da nam stignu novi porez ili da nam stignu neke novi računi koji će zaista da nas iznenade. Sam kvadrat predstavlja sukob dva različita principa. Jupiter koji je od pre neki dan u znaku Ovna, znači vratio se u znak Ovna u kome će biti tamo negde do 16. maja, doslovce znači da će zakon na svaki mogući način biti brži, agresivniji u odnosu na prosečnog čoveka i upravo pokretanje nekih novih zakonskih parametara ili nekih brzih, možda nekada će delovati i brzih i lakih rešenja, sada se zaista mogu naredne dve nedelje jako iskomplikovati, ne samo ovde, nego svuda u svetu. Dakle, ako menjate nešto na poslu, produžavate ugovor, razmišljate da promenite posao, ovih narednih dve nedelje nikako nije dobro. Ovo je dobro vreme da se završavaju stare stvari i naravno da se krene u pravcu, da kažemo, nekih novih planova, ali ništa ne raditi u smislu nekih konkretnih poteza. Mlad mesec će od sutra biti u istom znaku sa Venerom, Plutonom, Merkurom, koji usporava pred retrogradni hod, mi ćemo o tome pričati, Merkur je od 29. decembra retrogradan u znaku Jarca, što znači da u narednih 14 dana mnogi od vas mogu da osete neku vrstu, da kažemo, razočarenja ili manjka komunikacije sa ljudima koje volite.
Recimo, ovo nije uopšte loše vreme za obnavljanje kontakta sa drugaricom ili prijateljima sa kojima umeđu vremenu niste stizali ili jednostavno ste imali neke obaveze pa niste mogli da komunicirate sa njima, ali je jako loše vreme za komunikaciju na ljubavnom planu. Znači, sada nije dobro vreme da se raspravlja šta je bilo, šta nije bilo i ja sam već o tome pričala, oko 3. januara mi imamo zapravo 1., 2., 3. januar punu konjunkciju Venere prema Plutonu, što znači da svi oni odnosi koji treba da se završe će polako da se završavaju, naročito oni odnosi koji su bili na neki način formirani ili održavani na silu, a svi odnosi za koje smatrate da su bili fatalni, odnosi koji su za naš život bili važni, će imati priliku da se rehabilituju. Mlad mesec naravno pravi trigon prema Uranu i ovo oslobađa tu, da kažemo, neku uransku energiju u naredne dve i po nedelje, što znači da nova godina neće baš krenuti mnogo slatko, ne za nas kao obične ljude, nego za vladare u svetu, što znači da će biti mnogo pobuna, da će verovatno biti i mnogo šokantnih iznenađenja koja mi ne očekujemo i naravno bit će i situacija između prijateljskih država koje mogu u naredne dve nedelje da se pokažu kao jako loše, odnosno mnogi prijatelji će postati neprijatelji. Da se vratimo na početak, šta ovo za sve nas generalno znači? Za nas je ovo odlično vreme da naredne dve i po nedelje planiramo neke nove startove, ništa da ne radimo, samo da planiramo, da uzmete olovku i papir i da krenete da razmišljate o svojoj poziciji, o svom poslu, da sve što je ostalo nerešeno u ovoj godini završavamo, ako postoje neki dugovi sa posla ili postoje jednostavno neke vrste opterećenja, sada je dobro vreme da se stvari stare privode kraju i da se kreće u neke nove planove. Mlad mesec u znaku Jarca će ovoga puta prvenstveno ovnovima doneti ozbiljan dobar preokret, malo možda u jednom trenutku i udar u zid, odnosno suočavanje sa nekim repovima iz prošlosti koje su, da kažemo, ostali, ali isto tako i šansu da se obnovi do 23.3. jednostavno oslobode pritiska koji je u njihovom životu u prethodnih 15 godina. Ako ste rođeni u znaku ovna i razmišljate o tome kako 2008. godine praktično nikako da imate stabilan negde poslovni život, i sada upravo dolazi vaših 5 minuta, odnosno dolazi vreme da se raščisti vaša pozicija. Za starije obnove ovo je sjajna prilika da se možda i završava radni vek, da odete u penziju, zašto da ne. Kada su bikovi u pitanju, bikove čeka neplaniran put oko nove godine i ja bih prvenstveno rekla bikovima da koliko god od 2018. godine imaju nepredviđene okolnosti što u privatnom životu, što na poslovnom planu, naredne dve i po nedelje zaista može da pogleda Bog u smislu da se otvore neke nove šanse, recimo i da mnogi bikovi dobiju priliku da rade sa inostranstvom ili da odu u inostranstvo. Kada su blizanci u pitanju, oni su možda trenutno i u najtežoj životnoj situaciji. Borbak transitnog Marsa retrogradnog u vašem znaku sada donosi dosta napetosti i verovatno ste prvenstveno ljuti na sebe zbog mnogih grešaka koje su se događale u nekim prethodnim godinama u vašem životu i u ovom trenutku blizanci imaju potrebu da uđu u neku vrstu opterećenja, bez obzira da li u kredit u pitanju, da li u pitanju neka pozajmica, ovo možda i nije loše vreme da jednostavno blizanci stisnu gas i da reše
nekakve obaveze iz prošlosti i da krenu unapred. Kada su rakovi u pitanju, rakovi konačno vam se vraća osoba iz prošlosti i pored toga što na vašem poslovnom planu u stvari nikada nisu toliko dramatične koliko su na privatnom, rakovi nek se spremaju za vrlo interesantnih dve nedelje kada je u pitanju njihov ljubavni život. Ukoliko ste zauzeti, ovo je odlično vreme da se jednostavno završi sa starim dramama i da se uđe u nešto daleko, daleko bolje, a ukoliko ste slobodni, ovo je odlično vreme da upoznate novu osobu. Kada su lavovi u pitanju, lavovi ne znaju gde im je glava, lavovi su na poslu, vi ćete verovatno sada me pitate šta da slušate, znak ili poznat, ja bih vam rekla i jedno i drugo. Naravno, postoji naš horoskop koji će dati ključni pečat za sve, ovo je čisto informativno. Lavovi, za razliku od svih ostalih, će Boga ovu novu godinu radnju da provedu i narednih 14 dana je zapravo faza, da kažemo, neke vrste ludnice na poslu što se tiče lavova. Ovo podrazumeva, da kažemo, i povećan broj radnih sati koji će lavovi provoditi na poslu, ali isto tako podrazumeva i to da baš ove godine u 5 do 12 pred novu godinu može da se dogodi jedna mala drama i da vam bukvalno posao pokvari početak naredne godine. Dakle, naredne dve nedelje za lavove su za lavove vrlo ovako važan period što se posla tiče. Kada su device u pitanju, pritisak na privatni život, pritisak na odnose sa decom, za starije device ili neka vrsta drame vezano za decu, takođe i drama u ljubavnom odnosu će opisati dve nedelje. Ovo je odlično vreme za usamljene device da možda potraže pravu osobu za sebe. Što se vaga tiče, vage će imati završnu fazu vezanu za nepokretnosti, dom, kuću i porodicu, tako da, da kaže mi kilave vage, narednih dve nedelje ćemo se baviti domom, porodicom, kućom i naravno sve vage bi trebalo da budu strpljive tamo negde do 23. marta kada nam se eto konačno tranzitni Pluton skida s dnevnog reda, zapravo odlaze iz znaka jarca pa ćemo malo i odahnuti. Znači vage, dom, kuća, porodica, drama unutar kuće, mogući da neki član porodice bude osetljivog zdravlja pa da vam to dodatno oduzima, da kažemo, neku vrstu energije. Što se tiče Škorpija, Škorpije bi trebalo u naredne dve nedelje da povedu računa na saobraćaj, naročito ako su aktivni učesnici u saobraćaju, a i da se trude da budu malo odmerenije u komunikaciji sa familijom i rođacima. Škorpije su generalno poznate kao neko ko ili čuti, ne kaže ništa, ili kada kaže običnu stvar tipa dobar dan, svi oko vas nešto padaju u nesvest, jer vi znate nekada da budete baš ovako, što bi rekli, poprilično otvoreni, direktni, netaktični. Dakle, kada su Škorpije u pitanju, pitanja vezano za porodicu, okruženje, komšiluk, ali i saobraćaj će naredne dve nedelje biti važno. Što se Strelčeva tiče, Strelčevi sad malo da stisnu kesu, Strelčevi inače znaju da krenu po jogurt pa da se vrate sa 30 kesa u kojima ima svega osim jogurta, šalu na stranu, Strelčeve čeka jedan ozbiljan trošak, naročito vezan za porodicu, dom i daj Bože da to bude neki lep trošak, da se zapravo dogodi nešto lepo pa da trošite naredne dve nedelje. Za Jarčeve ovo vrlo važan period, znači vodite računa na vaše zdravlje, izdržite još malo, od 2008. godine ste praktično, ja bih rekao, u jednom životnom kavezu i pod vanrednim pritiskom, znači imate još malo da pričekate, vodite računa da u naredne dve nedelje ne donosite nagle odluke po pitanju posla u smislu sve ili ništa, da odjednom sve zatvarate ili da krećete nešto novo. Znači, počnite da pravite planove šta ćete od proleća, ali nemojte sada u ove dve nedelje da donosite neke ekstremne odluke tipa relokacije, promjena mesta boravka ili da vam jednostavno padne na pamet da odete sa posla. Što se Vodolija tiče, ovo je jedan posebno ovako napet period za vas. Vi ćete upravo sada verovatno imati osjećaj, drage Vodolije, da više nemate ni živaca, ni energije, ni snage, ni volje da komunicirate s bilo kim.
Ovo je period u kome ćete malo da se izolujete, bar na 2 nedelje, da se pozabavite negde sopstvenim životom i da sačekate novu godinu u nekom neobičajnom stanju u odnosu na vašu pravu prirodu. Što se riba tiče, naredne 2 nedelje su vrlo važne za postavljanje planova, ciljeva, nada i naravno vrlo važne da se pokupi kajmak u odnosu na poziciju, odnosno sve to šta ste radili u nekom prethodnom periodu. Ja vam želim svako dobro, vidimo se mi vrlo brzo u nekom sledećem videu. Dakle, sutra oko 11 časova i 16 minuta, mlad mesec u znaku jarca, uzmite olovku, papir, knjigu, evo ovde predano mi moj organizer, planer, pa krenite da pišete planove za neke buduće, da kažemo, stvari vezano za poziciju, ali nikako da donosite odluke. Mlad mesec u znaku jarca će sutra biti u kući mog rada, pa evo ja vas pozdravim sa svog radnog mesta i vrlo brzo se vidimo u nekom novom videu. Prijetan dan!